Ćao Željko! Ćao Kako Milane. ide? Kako si? Si vredan? Radno, dobro je, Bogu hvala. Da. Ti si mi zanimljiv za ovaj klip iz dva razloga. Inače, znaš i sam da ove videoklipove snimamo zbog toga da ljudi vide da normalno radimo preko Skype-a, da nemamo nikakvih problema i tako dalje, ali pričat ćemo o tome malo kasnije. Kao što sam rekao, ti si mi zanimljiv iz dva razloga. Prvi je što si mi izuzetno interesantna osoba. Kao što Hvala. znaš i sam, ja vrlo malo ljudi sa kojima radim stavljam na YouTube da ne maltretiram ni vas ni gledaoce. A drugi razlog jeste taj, i tu si prvi za ovih evo, mojih 7 godina, sa kojim radim iz kamiona. To jest, ti si u kamionu. Ti si vozač kamiona u Švedskoj, jel' tako? Tako je, tako je. Reci Tako mi je. U ovo. radnom mestu. Da. Reci mi ovo. Nismo mnogo prošli. Na samom smo početku, ali si video sistem. Čak i u vožnji. Ti si sada na internetu, mi radimo, ja ti šaljem vežbe na mail. Naravno, postarali smo se da sa bezbednostne strane ništa ti ne fali, da možeš bezbedno da voziš i da pevaš. Reci mi ovo, da li imamo bilo kakve poteškoće u radu, s obzirom na Ne. to da si u kamionu, da radimo online? Ne. Apsolutno nikakvi. Kao da sam kod kuće. Jesi li zadovoljan za sada s ovim što smo prošli, naučili? Prezadovoljan. Lično primećujem napredak za ovo kratko vreme. Nadam se da će tako biti u buduće. Biti se bolje i bolje. Trudit ćemo se, to je do mene. Vežbe su tu. Bitno je da se vežba, da se radi, da se želi. To je Da. najvažnije. Prednost je tu što bar imaš vremena, koliko 8 sati, 10, da vežbaš do mile volje. Tako je, od uveče, od 6 do ujutru do 4. Da, jedino sam te na onim prvim časovima malo maltretirao, pa smo na pauzama radili da bi mogao da Tako stojiš je, dok nismo disanje objasnili i rešili. Sada već možemo i sedeći, tako da eto, to je jedino kada si morao da izađeš iz kamiona, pa se sećam onog parkinga kako tako. smo radili aviona koji prolaze, bilo je sjajno. Uglavnom, kažem, da sumiramo, da li normalno radimo, da li normalno funkcionišemo. Sve, ja sam zadovoljan za sve, okej. Super, hvala ti. I kao i ovi prethodni moji učenici, kada završiš sve ove programe, pevaćeš nam, napravit ćemo ono snimke neke pre i posle da mogu gledaoci da Tako. čuju i da vide rezultate našeg rada. Ali Igor, gotovo. hoću danas da ti odgovorim na pitanje koje vrlo često dobijam i koje si me ti pitao i zato sam iskoristio deo našeg časa kako bismo i drugim gledaocima dali odgovor na to pitanje. A pitanje je bilo ono što si ti, kako si rekao, čuo i od drugih i generalno je to neki mit. Da li kada se pije živo jaje, to utiče dobro i pozitivno na glas? Na glasne žice. Dakle, to si me pitao, šta sam odgovorio tebi, želim da podelim i sa svojim gledaocima i hvala ti na Naravno. pomoći oko toga. Nikakav Poenta je problem. sledeća, da, još kada je bio onaj film Ko to tamo peva, pa kada je Dragan Nikolić pio i jaje, od tada otprilike važi mit da je to dobro za glas. E sad, i onda svako malo me neko pita, Milane, da li da pijem jaje, čuo sam od ovog, od onog, kao ti što si me pitao, a to bar 2 puta mesečno čujem. I želim jednom za svagda da rešim tu dilemu. Da li je dobro ili loše? Ne bih mogao da ti kažem iz jednostavnog razloga što nikad nisam pio jaja. Niti moji učenici piju jaja. Možda nekome pomaže. Međutim, moj stav, pošto osim ukoliko ne voliš da piješ živo jaje, prilično je groznog ukusa. I to je ono, i ako si viđao, to pije se na silu. Znači, ti na silu piješ živo jaje. Ni malo nije prijatno. I moje je Probao sam mišljenje, odvratno. znaš o čemu pričam, moje je mišljenje da nije, i da ti pomaže, čak i da ti pomaže, ne vredi taj benefit da bi ti sada trpeo to, taj neprijatan ukus i tako dalje.
uvek imaš kašičicu meda, kockicu čokolade ili još bolje one Gelore Voice, one tablete koje sam preporučivao. Dakle, apsolutno je moje mišljenje da nema potrebe da se uopšte pije jaje, da se ljudi zlopate, to je po mom mišljenju mit. Ja sam prilično siguran da Šaban Šaulić nije pio jaja, da Hariš Džinović nije pio jaja i da ne pije jaja, da Marija Šerifović ne pije jaja. Apsolutno neće napraviti nikakvu drastičnu razliku. Neće tebe od lošeg pevača jedno jaje koje ćeš popiti napraviti dobrim pevačem. Tako da, moja preporuka svima, naravno svakom neka po svojoj volji radi, ali ja uopšte ne bih konzumirao jaja na taj način. A sad naravno naši gledaoci ako vole, neka probaju, neka proba ko voli. Ja lično ne bi, nikome ne preporučujem, toliko je drugih alternativa, mnogo prijatnijih. Cilj je negde koliko shvatam da se podmaže grlo, ali isto to radi i Gelore Voice, tako da, a prijatnijeg je mnogo ukusa, pritom hidrira i glasne žice. Ti kada popiješ jaj ili kada pojedeš ili popiješ bilo šta, o tome ću tek da govorim, ništa ne ide preko glasnih žica. Jer postoji taj mišić epiglotis koji se zatvori i tebi u stvari sve ide preko grla, ali ništa preko glasnih žica, onako najjednostavnije moguće rečeno. Zbog toga sam ti pominjao i onaj unos vode dodatni i o tome ću sve da pričam, da ne širim mnogo temu. Moje je mišljenje da nema potrebe čovjek to da radi, da postoje mnogo prijatnije alternative kao što je Gelore Voice, kašičica meda pred spavanje ili kockica čokolade, ali ni to ne mora. Dve su ključne stvari, san i voda. Tako da, dragi gledalci, nemojte da pijete jaja. Niko vam ne brani da pokušate, ja ne bih radio, nikad nisam radio, moji učenici to ne rade, pa nastupaju i zarađuju i mnogi od njih su i zvezde i tako dalje, niko ne pije jaja. To je jedan mit, po mom mišljenju. Naravno, pozvao bih i sve gledalce, ako je neko probao, neka ostavi komentar dole, kakvi su utisci, osim sigurno groznog ukusa, da li je nekome pomoglo, možda, tako da, kažem, nije moja preporuka, ako neko misli drugačije, slobodno neka pišu u komentaru, otvoreni smo za svačije mišljenje. I naravno, sad se obraćam svojim gledalcima, hoću da podržite Željka tako što ćete da mu date jedan lajk, da se subscribe-ujete na kanal, da biste dobijali obaveštenje o novim video snimcima, zato što će uskoro biti mnogo novih saveta, konkretno vezanih za tehniku pevanja i trudit ću se stvarno maksimalno koliko mogu da vam pomognem. Naravno, pratite kanal, ostavite komentar. I vidimo se brzo s nekim novim video snimkom. Željko, tebi hvala, mi idemo sada dalje na našu nastavu. Mahni mojim gledalcima. Slušajte, Milana, budite dobri, dečko je ekstra. To, Željko. Hvala ti, ajmo na čas. Ćao. Ćao.